zimske i letnje mogu da vam donesu dosta glavobolje i isprazne novčanik. Na trkama motora ili Formule 1 mogu da budu razlika između pobjede i poraza. Ovo je pet najboljih brendova guma, bar po mišljenju glasača na internetu. Peto mesto drži Goodyear. Glasači kažu da ovo mesto dobija pre svega zbog veoma pristupačnih cena. I regionalna košarkaška liga je jedno vreme nosila ime po njima. Četvrto mesto drži marka Nexon iz Južne Koreje. Naravno, kada Korejci prave nešto, oni se potrude da to bude veoma dobro. Glasači kao njihovu najveću vrlinu navode izdržljivost. Treće mesto je kompanija Cooper. Ovde je verovatno malo zavladala pristrasnost i sujet Amerikanaca. Neki kažu da kada jednom kupite Cooper gume, nikada više nećete kupovati druge. Drugo mesto je rezervisano za BF Goodrich u auto folkloru širom sveta. Slove za najbolje gume, ali na ovom glasanju su ipak izgubili. Ponos Amerike, kažu da su posebno dobre njihove gume za terenska vozila. I prvo mesto pripalo je francuskom Michelinu. Ono u čemu se svi slažu je da imaju najbolje gume za ekstremne vremenske uslove i da sa njima nikada nemate migrene. Zanimljivo je da nema brendova kao što su Dunlop ili Bridgestone, ali eto, tako je presudio internet.